Na inicijativu sportskih klubova, na velikom spustu gumama na Nišavi koji se održava 10. put, biće upućen apel Hidroelektrani Pirot da poštuje režim rada, jer su Nišava i Keji oduvek bila mesta za kupače, sportiste i rekreativce, kaže direktor sportskog centra Pirot Nenad Đorđević. Ove godine ćemo zajedno sa sportskim klubima uputiti jedan apel da Hidroelektrani EPS poštuju režim rada, jer ipak Keji od uvek, od kad sam ja bio dete, bio pre svega za kupanje, za ribolov, za sportske klubove, za rekreaciju, tamo smo napravili jednu najlepših trim staza i očekujemo da jedan apel krene sa tog spusta, pre svega od sportskih klubova. Na mestima utapanja dve osobe u Nišavu učesnici skupa će položiti vence. Sportski centar je obezbedio 200 guma za ovaj spust. Učesnici mogu da ponesu i svoje gume. Juče smo mapirali stazu, bili smo sa spasiocima, sa svim, prošli smo stazu, obilazili smo ta malo kritične mesta, malo opasnije brzake i mogu da kažem da je sada staza bezbedna. Biće cilj kod Golemog mosta, rafting spust će krenuti u 11 sati i negde oko 1 sat, oko 13 sati ćemo mi biti na cilju, gde će biti ručak za sve one koji će se spuštati, oni koji su došli da gledaju. Ono što bih ja rekao da svi dođu bar 15 minuta ranije, da oni koji su mladići, devojke, da pođu u patikama i papučama, ipak ima kamenja, ima opasnih brzaka. Po meni to može da bude jedna turistička atrakcija, mi smo se već 2-3 puta spuštali, kao što sam rekao, i stvarno je prelepo. Učesnike će pratiti spasioci, obezbeđenje i ekipe hitne medicinske pomoći. Prvi put spust gumama na Nišavi će imati svoje promotere. To su pre svega Saška Sokolov, Mila Đorević od Vojkašica, Uroš Mjalković i Danica Gogov. Oni će se priključiti, neke će se spuštati sa nama, neke će video porukom se oglasiti, ali svi oni će podržati ovaj spust, pre svega pirotske sportista i tom apelu da se nama Keji Nišava vrati za ono što je bila pre svega namenjena za kupanje i sport i rekreaciju. Ovaj 10. po redu sportsko-rekreativni događaj organizuje Sportski centar Pirot pod pokroviteljstvom grada Pirota. Pirotski Keji je najznačajnije turističko obeležje grada, istakao je Đorđević, apelujući još jednom na nadležne da Hidroelektrana Pirot poštuje režim rada i Nišavu vrati građanima.